Ljudi ovdje, Minecraft Pro Gamer, danas ćemo igrati Minecraft u 20 edisom i kopat ćemo metal, ali malo drva za kuću. Evo me ovdje, znaš, kad smo završili epizodu. Nikada da se uploaduje na našoj epizodi što streamu. Danas sam izbacio 3 klipa i još će možda 3-4 izaći. Pa ovo. Imaš kramp, dite. Šta ćem krampa? Pa vidit ćeš ti. Kopaj drvo. Evo imam ja 32, evo čuje se jedan u pozadini. Eto, subscribeujte se na njegov kanal, Koko Gamer se zove. Evo ako hoće nek se javi. Ima ljudi ovdje, Koko Gamer. I ja ću snimati samo dok mi nešto aplikacija. Što? Pa ćemo snimati Minecraft. Troje. U troje, da. Šta će noć? Pa ja sam u kući. Budi jedan. Aj požurite. Evo ga, ja sam počeo spavati, gdje si li ti? Aj. Ja sam spavati. Hajmo da ja napravim, kako se kaže, da idemo imaš ti kamera kod sebe? Kamera? Da. Da se vidim. Imam kamera 31. Odlično, gdje napravim ja sad sam baš za piće. Da idem opet metal. Ja sam pića. Evo ja sam ti bacio ljudi. Evo. Evo ljudi. Samo da nađemo ovo za bakle. Da napravimo bakle. Evo. Daj, baci. Ja sam uzeo kampu. Jesi gubio da knjezi ovdje? Jortiz. Haj požuri, braće nam klipu ovdje. Idite nešto. Eto da bude. Eto utrme ga opet. Što nas kramze. Haj ja prećao, daj mi srpinje. I bjež nama, bjež nama odasle, bjež. Idi nazad. Haj bjež nazad, tako. Evo, sad je u mene. Evo, idemo. Mi spavala otvorini vrata, vidiš kako su mi harali ljudi. Znam ja gdje je pećina Koko Gamer. Koko Gamer dobro znaš. Ali ima malo subscribera. Malo više od njega. Malo vidim. Počeo s prije snimati. Ima. Mama je da krenemo ko... Pohoj ti kopaj metal. Sa mnom. Ja vam sa mnom u peću. Čirica, to nije pećina. Koliko sam ja bio pećin našao, brate moj. Ništa je. A što sam ja ovdje ja popinu Sviće. Bakle. Evo ovdje ima nekakva. To će biti pećinića. Pećinica. Pećina. Op. Evo ga, ovdje ima. Daj Bože da ima ovdje metal. Biće bar jedan. Evo ga, metal. Mnogo metala. Vidim. Sve mnogo metala. Pojamo pećini. Nemoj me pitati dok klipa. Rozme.
ubagovalo nam je nešto. Ovo mora biti dijamanata. Jedan, našla sam ovu. Znači da možda negdje blizu ima dijamanata. Ja sam potrošila ovo sve baklje svoje. Ti si dobro krenuo. Ti kopaj baklje za njega. Još metala. Kako će se vratiti? 500 baklja malo. A bare, Edo, nemoj ništa. Nemoj. Neće znati roditi. Ja sam skrenuo. Malo. Evo ga, imao mnogo metala. Mnogo. Našao se najmanje. Edo, najmanje se našao kod 20 metala. Ne 20, to manje od 20. Sam da i koliko imam. Imam 14. Ne idi dalje. Ne. Ja nemam više baklje, ja mene. Znači kada napravim. Imam još malo služi. Evo ovdje da ima uglje, gdje kopaj, ako imaš kram. Evo kraj je od pećine. Treba odite, nemamo više nikako. Nema. Ali nemoj jer bakli, ne znaš broj. Krep ti naš zatvor. I ljudi, nastavljamo snimanje. Šao nam je neki krvak u kuću. I ljudi, snimamo dalje. Evo, idemo u pohode Minecrafta. Bogan. Ne. Eto pomaga, haj sa mnom u pećinu. Sam tuci. Kuda mi tuči? Gdje skač gore? Evo ga, dobro, ugasio sam. Zapalio sam se bio. Ovo je moja mesel, zapalio. A eto tu da je jedi Bože. Ne treba ima jedi sve. Cool. 23. Ja imam stik. Nikad. Edo, gdje si ti ja? Evo, kuće. Jesi li ti u kući? Jes. Dobro. Ljudi, hoćemo završiti epizod, samo da ti ja stignem u kuću. Vidite li kolika je naša kuća. U sljedećoj epizodi ćemo praviti kuću, tako da. To je to. I ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Like, share i subscribe i vidimo se u narednoj epizodi.